sa ribe. Ovdje se zaustavimo. A? Šta? Poslije budemo govoriti. Može. Nije strašno. Za sad. Gdje ćemo gore. Ćemo ovako. Što misliš kako je zimi lepo, mislim? I mi je još lepše. Kako nije? Školiko ima terena za fudbal, za Pa to ti je tenis, za sve. Zašto sve Koliko čoveče. registracija dolazi. Čuješ vetar? Ma ima još da gore, vidiš. Ma imaš ti vidiš još ovo. Što kaže Marko sine, čini ti se da je blizu, ali... Da, vidim. Ma i nikako je, evo sada smo. Sad će uvijek. Hvala, Vane. Aha, znači ima staze za zidove. Odlično. Ne znam šta da uhvatim. Šta mač? Slikala sam jezero, možda je bolje nad. Da. Ja rekla, ili? Ono je odande. Samo. Ova je otvorena. Čekaj, ovo je novija. Da, da. To je ta što su prikazivali na TV-u kad je bilo otvaranje, jel da? Da. Lepo ćemo slikamo ovo gore, jeli? Ostavim neku posle da slikam. Aj sad je platforma. I oni što se ljubljaju. Wow. Sorry man. It's a one picture.